svet se zasniva na nečem dobrom i na nečem lošem. Mi smo tu u prolazu. Tvoj zadatak je da što više učiniš za ono dobro. Naravno da praviš i loše stvari u životu, ali to moraš da se trudiš da toga bude što manje, a da što više staviš na ovaj kantar dobroga.